Gdje ste ljudi, dobrodošli u novu epizodu Gamer Srbija HD. Tu je s nama moj drug. Ćao. Imat ćete link od njegovog kanala u opisu videa. Ćemo gledati Minecraft Factions na, kako se ovaj server zove, Willcraft? Kako god. Pauzirao sam. Ok, prva epizoda i samo da vam uključim svoje snimanje. Pauzirao sam snimanje. Vidi, kucaj F-kick. F-kick. Da se prokučeš kao da si mene ubio. Jesi me kiku? Da. Čekaj. Tako. 3, 4, sad. I ja nisam ni prekinuo ovo snimanje. Ajde ti počni svoje snimanje. Pa počet sam ovo. I na V, sve i na V. Ubi. Ne, nemoj da me ubije ovaj DJ hacker. Ne. Bež od mene. Sikte. Gdje si? Ode. I dobio sam lepu glavu od devojke. I ljudi, to je bilo to za ovaj kratak video. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav. Ćao. Ja moj klip neću da završim još. Ovo će još da treba. I ljudi, imam ovu glavu. Njegovu. Tvoju glavu. Stavio sam tvoju glavu na prag. Ajde, tepaj se. F, I, N, V, Gabi. Ček sam da pogledam klip. Ajde, ključ me ideje da vidim. Čekaj. Kuda krenem, tebi se vraćam. Stvari, ne, ajde čekajte da završimo mi. Klip. Pa šta bi mi mogli sad uradimo pravo da vam kažem, ljudi? Mogli bi, kakav ćemo krov da stavimo na kuću? Kakav god hoćeš. Stavit ću neku lep drveni. Ili može, kameni je bolji, onako nekako. Da ne bude tako previše sređena kuća. Jebi ga. Neću tako. Izvinjam se ljudi za ovo što sam sad rekao. Daj mi kramp. Imamo kuću u 4 kvadrata. Jebi ga. Nije svi savršeni kao mi. Jesi ušao ti F? Čekaj sam da pogledam, ja mislim da je to ovaj klip. Jesi ti već imao kanal? Ne. Pa trebao si napraviti neki klip kako tek počinje sa YouTube-om, na YouTube-u i sve to, da bi imao što više subscribera. Ja imam jednog subscribera kog uopšte ne poznajem. Čuti. Ja mi je da iskopamo plafon sa metalnim pikeksom. Ja bacio pikeks. Ode. Sjebalo mi se. Šta, klip? I ja sam da završim plafon i to mi je to za epizod, brate. Trebali smo ti naučiti kako da napravimo intro za klip, brate, pa da pravimo neki introa za klip. I to ljudi za ovu epizodu Gamer Srbija HD, prvu epizodu Factionsa na, kako se zove server? Nema na Willcraft. Na Willcraftu i vidimo se u sljedećoj, to jest u drugoj epizodi Minecraft Factionsa na Willcraftu. Ćao. Borise. Pa, reci ćao. Ćao.